Staviti Boga na prvo mesto može biti teško. Šta možemo naučiti od Solomona koji je odbio da stavi Boga na prvo mesto? Sve je krenulo dobro po Solomona. Odgovornost nošenja krune navela ga je da traži mudrost, ono što mu je bilo najpotrebnije. Njegova molba bila je uslišena, a Bog je blagoslovio Solomonovu vladavinu i bogatstvom, zdravljem i prosperitetom. Međutim, vremenom se Solomonova mudrost pretvorila u racionalizovanje. Koristio je svoju inteligenciju da pruži racionalne izgovore zašto je prekršio mnoge zakone koje je Bog uspostavio. Solomon je iskoristio prisilni rad da izgradi Božji dom, jer je na taj način izgledao mnogo efikasniji. Oženio se princezama mnogih drugih naroda, kako bi skovao mirovne sporazume sa svojim neprijateljima. Izgradio je oltare bogovima svojih supruga u znak dobrodošlice u njegovo carstvo. Solomon je izgradio svoju palatu koja je bila 3 puta veća nego hram, kako bi u njoj mogao da smesti svoje ogromno domaćinstvo. Bog je dao zakone koji vode dugoročnom napretku i miru, dok je Solomon upotrebio svoj intelekt da ih iskrivi u skladu sa sopstvenim zadovoljstvima. Solomon nije stavio Boga na prvo mesto i Izrael je bio podeljen na 2 carstva u roku od nekoliko meseci posle njegove smrti. I danas visoko inteligentni ljudi racionalizovanjem krše Božji zakon i druga Božja pravila, kao što je primjera radi 10. Staviti Boga na prvo mesto znači ozbiljno shvatiti njegove reči u svim aspektima i slediti ih. Jednostavnost dečije poslušnosti smernicama roditelja punog ljubavi verovatno je najbolji protivotrov za našu sopstvenu propast. Bog je spreman da otvori vrata zdravlju, bogatstvu i prosperitetu mnogima od nas, u skladu sa njegovim planovima za naš život. Ponekad Bog drži vrata zatvorena, jer bi naša vera i budućnost bili kompromitovani ako bismo ušli na ta vrata. Božja vernost priziva odgovor nas kao njegovih pristava. Ako smo verni u malim stvarima, Bog će nas zadužiti za veće. Solomon je odbio da stavi Boga na prvo mesto. Posledice po njega i ljude oko njega bile su strašne. Božja ljubav nagoni nas da njegovo carstvo stavimo na prvo mesto, dok je primer Solomona upozorenje za sve nas danas. Dok vraćamo 10. i darove, pred nama stoji izazov da Boga stavimo na prvo mesto.